Branje Ohrisa Dolga, slatka paprika poreklom iz Makedonije. Jedna, dve, tri. Gledajte kakve su to paprike, ogromne. Do 30 cm, znači da budu 35 cm drugačije. To je treća. Četvrta, peta, šesta, sedma paprika sa struka. Idemo dalje, ajmo ovde koliko ćemo ovde ubrati. Pogledajte, fantastično, fantastično. Idemo redom, jedna, pogledajte koliko su primjerci, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 i 10, znači zrelih paprika sa jednog struka. Ovde idemo koliko ćemo ovde ubrati. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 paprika sa jednog struka. Znači, to nije slučajnost, nije to jedan struk. Svugde ih ima, znači, pogledajte ovo ovde, okićeno. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, da ne bude video od nekog druga. Ljute čili paprike paradajz, ovoga puta slatka dolga. Za neverovati koliko rađa.